I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Nadam se da ste svi dobri, da uživate u ovim prelepim danima. Ja se vraćam danas i to sa klipom koji mi svi tražite, a to je kako braniti Inferno na B sajtu kao CT. Znam da volite ovaj serijal, tako da ćemo ga nastaviti i potrudit ću se da što više izbacujem kako igrati CT stranu, jer te stranu sam kompletno izbacio na YouTube-u do duše. Postoji dosta sad novih stvari koji mogu da se iskoriste, ali dobro, šta je tu je. Vi ukoliko želite da nastavim da snimam ovakav serijal, ukoliko ste novi, subscribeujte se, lajkujte ovaj klip, tako ćete mi pokazati da želite još da gledate ovako nešto, a ja ću se naravno potruditi da izbacujem u što većem broju i da što više vas nauči kako da igra tu CT stranu. Također, verovatno i da gledate ovo, live sam na Trovu, pretpostavljam, tako da ako imate višak vremena, napravite account, zapratite me, meni puno znači, znate već kako ide. Neću više ni mnogo da vas smaram, idemo direktno na mapu, na Inferno, da vam pokažem kako igrati CT stranu. Znam da većina vas koja igra Inferno verovatno i ne shvatate toliko ozbiljno kontrolu banane, ali znate da sam pričao na te strani da koliko je te strani bitna kontrola banane, toliko je bitna i CT strani naravno da je odbrane i da im ne daju upravo tu kontrolu, zato što terori mogu da baš dosta informacija dobiju iz toga što će zauzeti bananu, da mogu da se vrate mid, zauzmu to, ostave jednog, dva čoveka od u banani da vam naprave problem. Ukoliko krenu naravno na neki execute, a vi nemate informacije gdje se trenutno nalaze te igrače. Ovako kad imate kontrolu banane, znate da na ovom delu mape nisu i da ne mogu da idu ka tom B sajtu, jer samo jedini prolaz koji ih vodi ka B je upravo ovaj deo ovde. Naravno mogu da splituju kroz CT spawn, ali vi tamo imate saigrače koji su tu da odbrane taj deo mape. Najefektivniji način kako doći do kontrole banane jeste sa dva molotova, dubokim smokom i dva nade-a. Znači ukoliko zauzimate bananu, obavezno treba imati molotov, smoke, flash i nade. Flash, ajde, nije toliko bitan na jednom igraču, jedan može da ima, drugi ne mora, ali smoke, molotov i nade je obavezan. Ja ću vam objasniti kako ja zauzimam, naravno postoje različiti načini kako se zauzima banana. Ja ću vam pokazati ono što je u meni efikasno i ono što je za mene radilo naravno na Faceitu kada ja igram CT stranu. Ja inače čuvam B-site na Infernu, tako da ću vam pokazati sve što znam o B-site. Najbitnija stvar kod zauzimanja banane je da čovjek koji ima prvi spawn ili ovaj koji ide prvi ka banani baci prvi molotov i dubok smoke. To radi na sljedeći način. Za ovo vam treba jump throw skripta, naravno vi možete da priđete i da bacite ovaj molotov, ali mnogo je efikasniji i mnogo brže ukoliko molotov odbijete od skybox da padne dole u bananu i onda smoke bacite dublje dole kako bi izbacili dve bombe što je brže moguće i onda plus da uradite jedan skok da vidite da li igrač ide ka drvima ili ne. Ovo jeste malo, da kažemo, higher skill, ali ukoliko izvežbate i provedete vremena na serveru, definitivno će vam pomoći. Da vam objasnim u praksi kako to ide, igrač trči ovdje, ovaj krov, jump throw, vadi smoke i baca duboko smoke. Kao što vidite, taj smoke pada perfektno dole i ovaj molotov pada ovdje blizu kako igrači ne bi mogli brzo da vam pušuju banan. Ono što sam htio da kažem je da kada bacite te dve bombe, znači prvi molotov i smoke, možete da preskočite ovako da vidite da li igrač ide ka drvima. Zašto? Kada bacite ovaj molotov i igrač koji dođe kao drugi da baci dublji molotov koji hvata tamo ovu catch poziciju, znate da tamo ne može da bude igrač i ukoliko ga vidite da ide ka drvima, ne može ni da se vrati, a da ne primi previše damage od molotova i onda uzmete dva nade-a i bacite tamo ka drvima, igrač će 100% biti mrtav. Ne može da preživi od ova dva nade-a ukoliko se nalazi ovdje gde god stao, bit će mrtav od ta dva nade-a, dobit ćete lagani frag ukoliko vidite igrača da ide ka toj desnoj strani vašoj ili njihovoj levoj. Drugi molotov se baca tako što se zatrčite ovdje i ovdje negdje od pola zida odbijate i taj molotov pada perfektno ovdje za kerč i napred i taj igrač koji bude bio tu će da gori ukoliko naravno odluči da ostane ovdje izgoreću molotovu. Kao što vidite, ja sam ostao na 5 health-a. Sad sam se setio da ukucam da sam bog, iako svi znate da sam bog ove igrice. Posle tih molotova uvek neki igrač ili tipa ovaj koji ovdje može da baci jedan flash
visoko i onda da zauzmete ovde bananu i da očistite. Naravno, drugi igrač i dalje ima smoke, on može da skače ovde, vidi neke igrače, spusti smoke i onda i dalje igra ovde iza smoka i ne da opšte kontrolu banane te igračima. Ukoliko se desi da igrač koji je ovde na broken wallu skače i vidi kako mu ljudi ulaze u banani, postoji jedan savršen flash koji može da mu baci saigrač sa Ruinsa ili Coilsa, kako god zovete ovaj deo ovde. Ja ga bacam ovako, postoje različiti načini, ali ovaj mi je bio efikasan, objasnit ću vam i zašto. Nabijate se ovde, nišanite ovde u ovu, da kažemo, kao neku mrlju na zidu i samo jump throw i taj flash pada perfektno ovde iznad broken walla. I ono što mi se sviđa kod ovog flasha je da igrač iako stoji, na primjer, ovde iza broken walla i ovako vas čeka, bit će u potpunosti belo, znači ne može da odreaguje na ovaj flash, pogotovo zato što ga ne vidi, vidi samo ovde kad pukne. I onda poprilično imate lak frag na igraču koji se krije tu iza broken walla, pa čak i ovi igrači koji idu ovde bit će u potpunosti beli i retko ko očekuje da bacite taj flash ka banani. Naravno, ukoliko je vaš igrač odlučio da se izvuče i da igra malo pasivnije, može da vam traži flash ovde blizu za auto i broken wall. Taj flash se baca tako što dođete ovde na isto mesto, čučnete, nanišanite ovu antenu, pustite crouch, podignete se i bacite na levi klik i kao što vidite taj flash pada perfektno ovde i svaki igrač koji bude bio ovde bit će beo. Naravno, koju god poziciju drugu da igra, ovde takođe će biti beo. Jednostavno, flash je perfektan za gde god igrač stane, potpunosti će biti beo i možete lagano da očistite ovde broken wall i ovaj deo mape i onda da možda potencijalno uzmete barem taj deo banane nazad. Postoji jedan brzi flash ukoliko vam dolazi igrač sa CT spona ili ste vi rotacija, tako igra dugo, da bacite svojim saigračima isto flash za kola, a da ne morate da idete okolo ruins da bi ga bacili. Stanete ovde, nišanite ovde i samo bacite na levi klik, prosto i jednostavno, nema tu neke mnogo velike tehnologije. I kao što vidite, igrač ukoliko ovde čeka bit će beo, kao i ovaj igrač ovde će biti beo. U potpunosti kao da su vam kao da je pao sneg. Kao da je pao sneg, gledajte na to tako. Postoji jedan mali trik koji ja volim da koristim kada sam ovde kad CT spawnu i kao shoulder pickujem, da vidim da li će neko uopšte da bude blizu. I ukoliko vidim nekog, samo se vratite ovako nazad i ispod ove kvake, negde malo niže, bacite smoke na levi klik, sačekate da vidite da li će da buše taj smoke i onda priđete ovde i kao što vidite ovde ima mali gap, ne možete da vidite noge igračima ukoliko crossuju i ukoliko vidite možete da spamujete i potencijalno nađete neki fraga da oni to uopšte ne očekuju. Naravno, ukoliko ste rotacija sa A sajta, postoji jedan smoke koji možete da bacite svojim saigračima tako što dođete ovde do ovog zida, nišanite ovde i bacite na jump throw, taj smoke se odbija od skyboxa, udara u ovaj zid i pada perfektno ovde za bananu bez ikakvog gapa i onda možete da se vratite na site što je brže moguće jer ste već blizu ovde, bacite smoke i dok taj smoke pada vi ste već tamo ka dugom, a vašim saigračima na B sajtu ste dali još više vremena da igraju defanzivno i kupili ste im još više vremena naravno da dobijete rundu. Ukoliko se nalazite u ruinsu i vaš igrač tamo sa CT spona pikuje i shoulder pikuje da vidi da li neko ide ka banani i nema smoke, a vi ne znate kako da bacite smoke odavde, najbolje što možete da uradite je da dođete ovde i samo nanišanite, da kažemo, ovu antenu ovde između ovog zida i ovog krova, antenu i samo levi klik i taj smoke pada perfektno za bananu bez ikakvog gapa. Ukoliko se nađete ovde ka prvoj kutiji, ono što možete da uradite je da bacite flash za bananu ukoliko oni brzo trče ka banani i to bacite tako što nanišanite ovde i samo bacite na levi klik i taj flash se odbija kao što vidite ovde, leti i pada ovde bukvalno igračima u oči. I na primjer ukoliko oni, da kažemo, kreću ka B sajtu, bacaju ovde smoke i trče, vidite da će biti u potpunosti beli i vi onda možete da pikujete i da potencijalno nađete jedan ili čak dva fraga. Jedan od boljih trikova na ovom B sajtu je to što možete da bacite sebi jedan one way koji će vam sigurno omogućiti jedan, ako ne i dva fraga svaki put kada igrači ulaze ka sajtu ukoliko bacite smoke u pravo vreme, naravno kada
očekujete da će morati da krenu ka tom best sajtu. To radite tako što dođete ovde, nabijete se skroz uz ovaj zid, nišanite malo pored antene u krauču, ustanete i samo bacite na levi klik. Kao što vidite, taj smog će se odbiti ovde i pasti na, da kažemo, ovu ogradu. I to vam omogućava ovde da vidite igrače koji krosuju ka pulu, a da oni vas uopšte ne vide odozdo, jer vi imate prednosti high grounda i igranja iz ovog smoker. Kao što vidite, oni ovde kada krosuju ne mogu da vide ništa. Mogu, na primjer, kada čučnu, ali ukoliko oni čuče i idu ovako iza smoka, vi ćete njih prvi videti svakako i moći ćete da nađete lagani frag na igračima koji ulaze u sajt. Koliko budete iskoristili taj smoke i nađete neke fragove, pišite mi na Instagramu, šaljite mi klipove, stavit ću sve na story i bit će mi baš drago ukoliko uspete da iskoristite ovaj one way. Kapiram da se i ne viđa toliko nešto previše na nekom levelu kantera dok ne dođete tipa do level 9-10 faceita ili Supreme Global, rekao bih, mada i tu nisam nešto primetio da ljudi bacaju taj smoke, a veoma je efikasan, verujte mi kada vam kažem, veoma je efikasan smoke, tako da ukoliko ga iskoristite, pišite na Instagramu remondonjen.st i repostovat ću sve na storiju, tako da bit će mi zadovoljstvo da vidim da je neko iskoristio taj smoke i da ste uspeli da nađete neki frag. Jedan dobar support flash koji možete da bacite iz Ruinsa je kada igrači ulaze ka ovom best sajtu je da ga odbijete od ovaj zid i on padne direktno tamo ka pulu i svi igrači će biti beli. To radite tako što dođete ovde negde, da kažemo, samo krenete u napred i bacite na taj levi klik. Prosto i jednostavno je, taj flash se doduše vidi, nije neki pop flash, ali dok igrači trče, bacaju smoke i ovaj flash leti, kao što vidite, oni neće baš nešto previše obratiti pažnje na njega i bit će potpuno beli, a vi možete da nađete neki lagani frag iz Ruinsa. Naravno, možda to bude smokovano, možete potencijalno da prođete kroz taj smoke kada bacite taj flash i onda nađete neki frag. Samo zabacite flash, čekate da pukne, raširite i onda možete nađete neki frag, odigrate ovde i pokušate da nađete još neki. Bilo bi idealno iz te pozicije nađete dva, naravno, kada branite taj sajt, ali i jedan za jedan nekad nije previše loše. Ukoliko se nalazite ovdje iza sandbagsa ili get righta, kako god zovete ovu poziciju, nabijate se ovdje i nišanite ovo bure i bacite na levi klik. Možete da sebi napravite jedan one way ka rampi, tako što ćete doći ovdje i kao što vidite ovdje, vidite perfektnu rampu, potencijalno i igrača koji prolazi ovdje ka ovoj headshot poziciji, tako da možete da nađete i frag na njemu. Tako da, eto vam još jedan one way smoke i ukoliko njega uspete da iskoristite, pišite mi obavezno ili šaljite mi screenshot ove videa, šta god, da vidim kako ste to iskoristili i na koji način. To bi bilo to, braćo moja, što se tiče odbrane bez sajta. Sve ostalo je, da kažemo, neki vid komunikacije i kad se vi organizujete sa svojim saigračem, kada zauzimate bananu, kada pustite, kad su pištolji, kada igrate pasivnije i ostalo, tako da možete to sve da se dogovorite sa svojim saigračem, ali ako ništa drugo, sigurno će vam olakšati to da znate ove bombe i kada ih iskoristite, kako da bacite ukoliko vam neko traži flash za bananu, za kar ili neki smoke u rotaciji za B-a, da ne morate skroz da dođete ovde da bacite smoke pa da se vraćate na sajt. Sve sam vam to pokazao i nadam se da vam je pomoglo da dođete do globala, možda napredujete, gledate moje klipove, braćo, sigurno ćete biti global u nekom trenutku, samo vežbajte i trudite se, verujte mi, znate da gledate najjačeg youtubera na Balkanu, brate, što se tiče kantera. Da vam kažem. Ali, to bi bilo to, hvala vam puno što ste gledali, vi znate kako ide sve, nastavite da gledate da moje, nastavite da idete deathmatch i samo nastavite da fragujete.